Štreberski pristup broj 2. Posle obrade rukavica obradit ćemo sada i drugi deo jako bitne opreme, to je štitnik iza cevanice. Udarci nogama, vežbanje istih na treningu ne bi bilo ni malo realno, ni izvodljivo bez prave i kvalitetne opreme za tako nešto. Kao što vidite ovde, danas imam 6 komada sličnih, a opet pomalo različitih štitnika za noge. Svi su made in Thailand, svi su od starih brendova Muay Thai-a, svi su na neki način slično odrađeni, ali uz male razlike. Pokušat ću danas da vam približim kako da najbolje izaberete sebi štitnik za cevanice, to jest noge. Prvo ću probati da vam objasnim zašto vam treba štitnik za cevanicu. Kao što znate u Muay Thai, to je tajlandskom boksu, udarci se zadaju pesnicama, laktovima, kolenima i nogama. Evo je ova jedna moja leva, omiljena. Predeo s kojim udarate je predeo podkolenične kosti, kako mi volimo kažemo cevanice. Uglavnom se udara sa donjom polovinom cevanice, međutim ovaj ovdje deo je problem. Ris, to je stopalo, ima mnogo više tih sitnih malih koščica, nema muskulaturu tako kao što ima gornji deo noge, znači svaki udarac u ove koščice može da rizikuje povredu, da ne pričamo o prstima. Svaka tehnika koja se izvodi cevanicom nije baš kao u kickbokseru sa Van Damme, kada on tuče drvo banane, pa onda se stiče utisak da on može da kao Tong Po udara onaj betonski stup nogom. Nije to baš tako, malo to drugačije. Naše telo se navikava na šok i na stres koji nastaje prilikom udaranja drugu nogu, ruku, glavu ili džak, ali ova noga nikad ne može biti jača od onog betonskog stuba, kao što to Tong Po navodi. Tako da mi koristimo štitnike za noge da bi sačuvali udar na predele, to jest podkoleničnu kost zajedno sa mišićima tu listom, ovaj spoj između stopala i noge, to jest zglob, i sam predeo risa. Da bi imali dobar štitnik, da bi bili zadovoljni sa štitnikom, bitna je njegova debljina, bitna je njegova konstrukcija, materijal od kojeg je izrađen i ergonomija, to jest način na koji pristaje. Tako da ćemo početi redom. Ono što je sigurno najudobnije, najbolje napravljeno je ovako nešto. Takozvani čarapa štitnik koji je napravljen od pamuka sa dodatkom sunđera unutra, sunđera koji čini zaštitu. Šta je dobro kod ovih štitnika? Ja volim da ih koristim za neke laganije vežbe tehnika iz tog razloga što, pogledajte ovo, vrlo udoban, vi ga ne osetite, znači stoji na nozi kao čarapa, pokriva izuzetno dobro. Ovo da se razumemo, ovaj na mojoj nozi trenutno je jedno sigurno najkvalitetnijih na tržištu koji mogu da se nađu, znači napravljene, kao što se ovde vidi, made in Thailand, donete iz Tajlanda, ima ovaj čičak koji ga kao fiksira kao, pogledajte, donji sunđer pokriva stopalo, gornji sunđer pokriva cevanicu, vidite kako on lepo pristaje, kako je lepo zakrivljen, znači bukvalno celu kost sakriva, uz listje, znači bukvalno posle nekog vremena se naviknete na njega na nozi kao da nemate nikakav štitnik. Međutim, ovaj štitnik je dobar za neki rekreativni vid treniranja, za vežbanje laganih tehnike, za neke fintice, za neki lagani rad u paru. Za nešto ozbiljnije, nažalost nije. Ova zaštita je tanka, ovaj pamuk se posle nekog vremena pranja i nošenja istegli i labavi, počne da spada. Dešava se da posle blokada nogu se desi ovo, da vam štitnik spada, da morate da ga podešavate, nameštate, ali prvi neki period od recimo par meseci je ovo idealna spravica. Ono što ja volim da savjetujem moje takmičare je da ovake štitnike koriste ispod ovih kožnih debelih, jer dodaju dodatnu zaštitu, dodaju bezbednost za cevanicu i daju im slobodu da mnogo jače udaraju. Znači prednosti ovako nečega su prvo cena, jer su oni jeftiniji, jer ostalo nemaju zahtevne materijale na sebi, pamuk i malo sunđera. Drugo, veoma su udobni, veoma lepo pristaju, veoma se lako peru u veš mašini, bukvalno jednom nedeljno da ih provučete, da ih operete. I
i prosto ih ne osetite na nozi. Ono što je loše je slabija zaštita, kraći vek trajanja i brže habanje. Evo, kako stavljeni, tako su i skinuti. Sad ćemo obraditi neke malo jače štitnike, malo jače brendove, malo kvalitetnije sa malo boljom zaštitom. Krenut ćemo od istog tog brenda, kupljen je na Tajlandu, napravljeni su od nekog PVC materijala, veštačke kože. Imaju dodatno zadebljanje u predelu cevanice, izuzetno debeli štitnici. I ono što je jako dobro kod njih, izuzetno široko stopalo. Vidite, kad navučemo ovaj štitnik, stopalo je celom širinom pokriveno. Pogledajte ovo. Zaštita je dobra. Ono što se meni ne sviđa lično kod ovih štitnika i kod štitnika tog tipa je ovaj mali detalj ovog metalne alkice koja služi da bi se zakačila traka, da bi se oni zategli. Ova alkica vremenom od znoja, od vlage, zarđavi, zna da pojede ovaj ovde, ovu gutnu ovde, ili kako bi već nazvao ovaj materijal, zna da se iskrivi od sile, ali vremenom od korišćenja. Ono što je dobro kod ovih štitnika je to široko stopalo, dobra pokrivenost i ova traka koja vam daje određenu stabilnost i sigurnost pri izvođenju udaraca nogom. Vi ne možete da birate da li ćete završiti udarac cevanicom ili stopalom u trenucima kada partner postavlja blok. On može da vam postavi kolano, može da savije nogu, taj udarac može da sklizne i onda ova traka ovde i guma su od izuzetnog značaja. Kod nekih štitnika postoji još jedna guma ovde iza pete, koju ja lično uopšte ne volim i koja po meni nema nikakve svrhe, jer posle mesec dana korišćenja se već istegli, ali ćemo o tome posle. Ovaj štitnik ima i dodatak, baš zbog ove alkice, jer ova alkica zna da štipka i grebe. Pogledajte kako su oni ubacili još jedan dodatak, da ta alka bude zaštićena i da vi kada stavite taj štitnik, alka ne dodiruje ni najmanje vašu kožu. Ono što je dobro takođe kod ovih štitnika su jeftinija cena, lakša dostupnost što se tiče finansijskih mogućnosti, izuzetno dobra pokrivenost i zaštita cevanice, ali eto, ja lično nisam fan ovog načina vezivanja. Ono što je bitno je i ova čičak traka koja bi trebala bude određena kvaliteta, jer ona će se ovako skidati i stavljati. Ova je izuzetno kvalitetna. Kad je malo lošija, ona se već posle 2 meseca treniranja raspadne i onda vam štitnik spada i bez obzira koliko on god bio čitav, možete da ga bacite ili da ga nosite krojaču da ga zameni. Ovo je jedan štitnik renomiranog brenda, vidite sami, Fairtex, jedan od popularnijih brendova opreme za kickboks i tajlandski boks na svetu. Pogledajte ovo stopalo, izuzetno dobro napravljeno, širina pokriva čak malo i članke, širina ovog risnog dela odlična, traka nešto tanja i ovo je ova dodatna traka koju sam pričao. Ovo ja uzem makazi i sečem odmah, jer bukvalno posle 2 meseca se ovako rastegli, visi, samo vam smeta. Inače nema neku preteranu funkciju. Pogledajte način ovde spajanja i vezivanja. Ovo je sada već skoro standard na svim štitnicima, znači nema alkice, kači štitnik, produžuje vek trajanja. Ovi štitnici, kao što vidite, nemaju onu dodatnu zaštitu na cevanici, što im daje nešto manju zaštitu noge pri izvođenju udaraca, ali s druge strane mnogo bolje prijanjanje i mnogo udobnije nošenje. Izuzetno volim ove štitnike, cenim ih, jako lepo pristaju. Od prvog dana kad ih stavite na nogu imate udoban štitnik na nozi i dubinu pokrivanja. Znači sad u MMA popularno izvođenje onih calf kickova i onih budalaština koje ja uopšte ne razumem i ne volim. I pogledajte vi koliko ovaj štitnik pokriva. Znači celu bočnu, frontalnu i unutrašnju stranu vaše noge. Jedan jako dobar proizvod i sve pohvale za Fairtex prilikom ovoga. Osim Fairtexa, tu imamo i još par brendova. Top Kickboxing, Made in Thailand, ovi su lično moji.
Vidite, ja mislim da ovi štitnici imaju oko 6-7 godina. Pogledajte ovaj znak ovde. Znači, originalna koža, prava full koža, pravljena na Tajlandu. Top King. Ja volim proizvode od kože. Ovi Fairtexovi su, možete pogledati ovde, sintetik, znači veštačka koža. Ne upijaju znoj, klize, to čak i pomaže kod trajanja, znači imaju možda duži vek trajanja, ali ne menjaju svoj oblik kao koža. Koža je prirodan materijal koji se formira po vašoj nozi, kao i rukavica po vašoj šaci. Znači, ovaj predmet opreme je formiran po mojoj nozi, jer ga ja nosim ovih prethodnih 6-7 godina i savršeno mi pristaje. Vidite ovde dodatak o kojem smo pričali malo pre, znači dodatna zaštita. Na ovu debelu imamo još jednu, znači garantujem vam da je ovo full bezbednost. Nešto su plići što se tiče boka u odnosu na Fairtex, način vezivanja je isti, znači isto ovo povlačenje, zatezanje, to je to. Bitno je da ova traka ne bude previše duboka kod štitnika koje birate, jer ako je ova traka previše duboka, ode vamo, vi kako koračate, kako kačite nogu za nogu, bukvalno sami sebi skidate štitnik. Znači, ne sme da bude ni previše dugačka, ne sme da bude ni previše kratka. Pogledajte šta sam pričao, ova gumirana traka nema svrhu, bukvalno. Jer ja kad navučem taj štitnik, kad prođem dole, ona bi trebalo da drži taj štitnik zategnut uz moju nogu, ali ne drži. Ta funkcija je izgubljena jako, jako davno. Dalje, kod ovih štitnika šta je dobro? Pogledajte stopalo i ris. Znači, kada ovaj kada ovaj štitnik stavljate na nogu, on ima zadatak da pokrije cevanicu, ima zadatak da pokrije stopalo. Jako je bitna dužina ovog risnog dela. Sad, ova je idealna, vidite, dolazi do mojih prstiju, prsti jedva vire iz njega. Znači, desi se 100 situacija kada ja bacam udarac nogom, zakačim lakat od mog partnera, zakačim koleno. Ako udarim cevanicom, ništa, njega boli. Ako udarim stopalom, pogledajte vi ovu debljinu ovde, savršeno. Znači, možda duplo deblje nego ovi Fairtex. Pogledajte, ovi Fairtex su mekaniji, tanji. Ova ne može da se savije. Znači, debljina je sjajna. Ovde udarac laktom može da se prašta, ali prsti, ako su izdvojene, znači ako taj štitnik recimo stoji ovako, znači do prstiju, i kad zakačite prstima lakat ili koleno, ozbiljne povrede mogu da se dese. Znači, ovaj štitnik je tako napravljen da dolazi idealno do noktiju, maltene do prstiju, da su prsti pokriveni, cevanica zadebljana, veza odlična, pogledajte, nema uopšte, ako bi sad hodao, ne kačim ništa, ja sam sa njima zadovoljan. Upgradeovana varijanta ovih štitnika izašla od bratskih brendova, znači Twin Special i King Pro Boxing. Kao što vidite, dizajn je maltene identičan. Pogledajte, znači ista šara dole. Ovaj Twins ima nešto malo širi zglobni deo, što opet kažem, izuzetno odobravam. Ovaj King je malo nešto uži u tom predelu, ali to je to. Pogledajte, vez je isti, jednako odrađen, čičak traka ista, razlika je minimalna. Evo je. Twins, genuine leather, znači prava koža, originalna goveđa koža, synthetic leather, King Pro Boxing, made in Thailand, oba. Znači, verovatno prave po istom šablonu, verovatno je to nešto, neko ukrao od nekoga dizajn, ali jedan i drugi su odlični. Neki moji članovi favorizuju ovu sintetičku varijantu, neki favorizuju kožnu. Ja lično više volim kožu, jer ipak je materijal prirodni i ipak ima bolje modifikaciju tokom vremena i bolji osjećaj prilikom nošenja. Pogledajte sada, svi ovi štitnici iznutra su pamučni ili sintetički ili šta već, ali su od upijajućih materijala.
što znači da vaša cevanica ili noga znojava tokom treninga, stoji ovde, znači ovaj deo se natapa znojem, to je leglo bakterija i svi ovi štitnici su pod obavezno podložni higijenskom održavanju, to je pranju. Većina ljudi ne pere štitnike, što je velika greška. Znači, kako da ih perem? Lepo ih pereš, staviš ih u veš mašinu na onaj najjednostavniji program. Ja lično volim da ih umotam u peškir, znači uzmem štitnik, evo ga ovaj moj, umotam ga u peškir, uzmem drugi, umotam ga u peškir, ubacim ga u veš mašinu. Ovo, da ga ne perem, bi toliko smrdelo i toliko bilo radioaktivno, da tako kažem, toliko bi bilo nehigijenski loše po moju kožu, vjerojatno bi dobio neke gljivice ili ko zna kakvu infekciju kad ne bi to radio. Ja štitnike perem minimum jednom mesečno, znači jednom mesečno u mašinu, na lagani program, dobro da se osuše, nekad ih namažem vazelinom ovu kožu da malo dobije na hidrataciji, nekad ne i to je to. Znači zapamtite, štitnike birajte po vašoj nozi. Neko ima dužu podkolenicu, neko ima kraću. Nekome su noge debele, nekome su noge tanke. Neko nosi stopalo 47, neko nosi stopalo 42. Nemojte da se vežete kao što sam rekao da su ovi dobri ili ovi dobri ili su ovi loši. Ja sam samo rekao na koje detalje treba da obratite pažnju. Materijal od koga je napravljeno. Da li ima dodatnu zaštitu, da li nema. Da li je dubok, da li pokriva, pogledajte koliko je ovaj visok, ide do kolena, što je isto dobro. Znači, isto pokriva gornji deo cevanice koji ide do kolena, čak nekad i koleno. Znači, one visoke blokove, kada dođu u pedalu meniskusa ili kolena, znaju da budu jako bolni, ovaj štitnik može da vas spasi. Ovako nešto može da rešava neke laganije varijante, rekreativne varijante, jako je udobno. Morat ćete ih menjati češće. Ovako nešto može da traje godinama. Uložite u svoju opremu, nemojte štedeti jer možete da patite zbog toga. Pored ovih brendova standarda, postoji brendovi standardno Kina, Pakistan, Amerika, čuda, ne znam i gde se sve to, Indija, gde se sve to proizvodi, Turska. Ja ništa ne kažem da je dobro, da je loše, predstavili smo ove koji su sa Tajlanda i skrenuli smo pažnju na što treba se skrene pažnja. Cene idu od nekih 35-40 eura pa nadalje, čak i do 90-100. Cena ne diktira kvalitet, ali opet nije ni daleko od one stare narodne koliko para, toliko muzike. Znači nađite neku zlatnu sredinu i vodite računa još jednom. Pokrivenost stopala, širina ovog dela, dubina, dužina ovog dela. Nemojte da budu kratki, nemojte da vam viri pola stopala dok nosite štitnike, neće biti dobro. Dupla zaštita je bitna. Zaobljenost, ergonomija je bitna. Kvalitet ove veze, čička je bitan. Visina štitnika takođe bitna. Debljina ove trake takođe bitna. Nadam se da sam vam pomogao, nadam se da ćete izabrati za sebe kvalitetne štitnike, da ćete moći da trenirate sa uživanjem i da uživate u svim nožnim, to je tehnikama udaraca nogu koje ovaj naš divan sport donosi. Uskoro prelazimo na fokusere i budite u iščekivanju tog momenta.